Treća knjiga naše sugrađanke doktorke Slađane Marković nosi naziv Susreta. Koji susreti su obeležili ovu knjigu i zbog kojih susrete ste ih napisali? Ljubavni susreti. Svaka ljubav počne prvim susretom i to je zbirka od 7 ljubavnih priča u kojima su se ljudi prepoznali među sobom i proveli vek zajedno. Nadam se da će naši sugrađani stari prepoznati neke od likova koji se pominju u knjizi. Koliko dugo ste stvarali ovu knjigu? Znate šta, to nikad ne možete da kažete, zato što ja uglavnom pišem noću. I kad imam ideju da počnem nešto drugo, počnem da pišem nešto drugo, onda se vratim na tu knjigu i onda nastavim da pišem tu. Tako da su to vezano za moj noćni program rada i ne mogu tačno nikada da vežem koliko je vremena prošlo od jedne do druge pripovetke. Da li je vaš lekarski poziv uticao na ovu knjigu i koliko ga ima? Pa jeste, zato što moj poziv je upoznavanje i prepoznavanje ljudi. Velika transakcija koja se događa među ljudima, njihovim životima i praktično sveštenici i lekari čuju najviše od ljudi. Budu im najbliži u nekim delovima života i moraju da prepoznaju sve finese u njima. Kada biste vi sada ovako opisali svoju knjigu, kojim rečima biste je opisali i šta je poruka? Pa znate kako, moje prethodne dve knjige bile su vezane za nekakvu prošlost. Nadam se da će ova poslužiti i mlađima da shvate neke vrednosti, važne vrednosti u životu. Previše se favorizuje dekadencije, raspada porodice, negiraju se neke vrednosti koje baziraju na emocijama, a mislim da je to suština življenja. Mi se nalazimo pod Dankovom lipom gde se i održava istoimena manifestacija, a kakva sećanja vas vežu za ovo mesto i koliko su uticala na vaš život i razvoj? Verovatno mnogo, jer su prve dane svog života provela ovde. Ja sam rođena u kući Jove Popovića, koji je rođak Danku Popoviću, poraslo u dvorištu Bukovičke crkve i tu me je Danko i naučio prvim slovima. Kada sam imala 3 godine, učio me u politici da čitam naslov. Tako da ga se ja sećam iz tog nekog perioda kada je on sebe opredeljivao kao pisca. Kasnije on je živao dugo niz godina u Beogradu, ali se na kraju ipak vratio u Aranđelovac. Da li vas je to negde i podstaklo da krenete tim književnim putem? Znate šta, nikad ne znate šta vas podstakne. Krenete ili to nosite u sebi ili ne nosite. Imate želju da to iskažete i to tako krene. Da li je to uticalo? Moguće da jeste. Moguće da je sama ova okolina, ova priroda koja je vrlo specifična uticala, a možda i utici te porodice. Posle knjiga Kainova deca, tamo i ovde i poslednje susreti, da li možemo, doktorka, od vas da očekujemo još neku knjigu? Nadam se, ja radim na jednoj novoj knjizi i nadam se da će ona biti jako zanimljiva, upravo vezana za neki život Popovića.